Dame i gospodo, poštovani prijatelji, dobroveče. Zadovoljstvo mi je da vas u ime Kulturnog centra pozdravim i da vam se zahvalim što ste večeras sa nama na otvaranju jedne specifične izložbe dvojice priznatih i nadarenih umetnika, i to Žarka Drinčića, profesora, koji će ovog puta da se predstavi slikama i crtežima, i Dragana Jovićevića Macole, koji će predstaviti skulpture stvarane u drvetu, kombinacijom drveta i metala. Zbog ove opšte kombinacije ova dva umetnika i izložba se zove Neka bude što biti ne može. Nešto više o postavci pred vama reći će Nebojša Savović Nes. Evo, sa zadovoljstvom mogu da kažem da je ova izložba pred nama jedna od najboljih izložbi u posljednjih nekoliko godina u ovom prostoru i stojim iza ovih reči koje evo pred vas iznosim. Dva izuzetna autora koji su u oblasti figuracije na jedan vrlo specifičan, osoben način. Dakle, ono što vam se možda čini da vaš pogled fascinira s polja, veoma grešite. Pogled ne dodiruje spoljašnjost ovih radova, već unutrašnjost. Ta osjećanja koja oba autora iznose pred gledalcem. Dragan ove deformacije koje u materijalima pokazuje, ovi radovi nisu deformisani s polja. Oni nose deformaciju iznutra, jednu duboku ekspresiju. I kao što je Picasso svojevremeno koristio razne pronađene delove da preoblikuje svoje forme, ali naravno on ih je tu prikrivao. Pred nama je autor koji to hrabro i otvoreno ne krije ono što je pronašao negde u nekom podrumu, na nekom tavanu, u kovačnici, u dvorištu, neke zaboravljene predmete, neke prese, čengile itd. Kad pogledate crteže Žarkove, onda također vidite silne tragove na tim licima i možete da proniknete duboko u pogled onoga koji je bio predmet njegovog interesovanja. Znate, umetnosti, i to uvek ističem, ne sme samo da bude puno oko, već mora da bude i puno srca. Otuda imamo obilje bezličnih rukopisa, običnog prepisivanja i onoga što samo liči na umetnost i može da vas jako prevari. Srećom, pred nama su ovde dva izuzetna umetnika i drago mi je da u narednim danima možemo uživati u njihovim radovima. Naravno, ovde su Žarkovi drugovi i drugarici škole, dakle on je kao kod svoje kuće. Dragan je ovde sa svojom rodbinom, tetkarina, naravno. Danas je bio dobar ručak kod tetkarine. I pitne. Tako da, zaista mi je zadovoljstvo da naš eto kulturni centar ugosti ovakva dva vrsna umetnika, kojima ću evo u ime svih nas da poželim puno uspeha u radu i eto za koju godinu još neki susret ovog tipa. Pre nego što izložbu proglasim otvorenom, ja se nadam da će neko od vas dvojice da kaže koju reč. Evo tebe da dođemo do reči. Pa sve je rečeno, odavljamo, pošto smo svi u stvari generacije. A Petku smo već pomenuli da je ona specijalni gost. Veoma sam vezan na Njemačku, u Bugari. Hvala svima i... Izložba otvorena, uživajte!
A ništa se znači. Vidimo se dođe u predstavljivan. Tu je, tu je. Pa je.